ljudi, Romi, koji živu, znači, u tim okolnostima romske nacionalnosti, oni treba da vaspitaju svoju decu, kako da se ponašaju. Znači, da budu kulturni, vaspitni, da ne pljuju, da se razumete. Znači, to je grozno, ja ne mogu da verujem. A ovaj mali? On se ponaša grozno, katastrofa. Ja ne mogu da verujem koliko je grozno. A za to su sve krivi roditelji. Ja krivim, znači, roditelje, jer zamislite, molim vas, deca od 17 godine kod Roma, mokre na ulicu, diraju poštene devojke, što je najgore. A diraju devojke? Diraju, još psuju, pljuju, to, molim vas, ja ne mogu da verujem. Je li ovaj dira devojke? Pa, znate kako, i on, nije da ne diraju, pipa i on devojke po neki put, ali strašno. Eto, ja sam samo to imao da kažem, znači, kod mene, brate, mili, ono, potpuno ja sam šokiran kad vidim takvu, znači, tako nepristojstvo, ja kad vidim to, ja ne mogu da verujem. Da, a to je ovaj mali, a? To, ono, Čekaj. strašno, A što se krije? Pa krije se, znate kako, sramota kada ide na internetu, YouTube-u, međutim, znači, ja sam na YouTube-u, znači, već 2-3 godine. Jel da? Tako da, ne znam, verovatno možda ste me gledali negde na YouTube-u i to ne znam. Pa moguće. Tako da, stvarno više ne znam šta da kažem, ali... A vi ste odakle? Pa ja sam odavde iz Paraćina, ali tamo u Ćupriju imam kuću i tamo povremeno, znate kako, vikendice i to. I tako sve to, ali eto, ja sam barem kulturan, vaspitan, ne kradem, ne psujem, ne pljujem, umem da se ponašam lepo kao i svi sugrađani. I sve što imam da kažem je za tu decu. Treba neko da ih vaspita. Takvo vaspitanje u Srbiji ja ne mogu da verujem. Znači, strašno, ja sam šokiran i... Odi, stani tu. Zaista. Stani tu da vidim šta ti tamo kada radiš po gradu. A, kaži, ajde. Pa eto šta radim, pljuje, nikakav. A? Stvarno pljuješ i psuješ? Njega bi trebalo odmah staviti na YouTube, da vidu ljudi kako da te pogledaju. Molim vas, ja ne mogu da verujem, znači prljav štokav, nikakav, ja ne mogu da verujem. Znači, strašno, još ne ume da se ponaša, zaista je grozno. Jadni su, znači, roditelji što ih ne vaspitaju. Oni na kraju, šta znam, ostanu u drugom stanju, onda ga naprave dete i onda ga izbaci na ulicu da prosi. Pa molim vas, kako je to ponašanje? On ostao u drugom stanju? Ma ne on, ja molim vas, ne on, recimo ta tamo neka žena ostala u drugom stanju i onda na kraju šta se desilo, rodila dete i ajde na ulicu, strašno. A sad nevaspitanje? Pa nevaspitanje, nekulturanje, molim vas, to, ja ne mogu da verujem, znači ja kad vidim takvu decu, ja sam potpuno stresan. Ne mogu da verujem da dete od 5 godina zna šta je ovo, šta je ono, sad da ne pričam tu intimne stvari neke. Znači, strašno, ono... A čekaj, vata devojke reče po ulicu. Da, pipa ih. Devojke kaže, kaže, Bože me sačuvaj, kaže, stoko jedna, kaže, devojka i to njemu. Strašno. Ne, laži. Laži? Sve on to laži. Kako laži? Daj da ispadam neki lažan, znaš. Molim? Ja sam kulturan i vaspitan. Kako da ne, što je kulturan, sad je sve rekao, majke. Da. Ja ne mogu da verujem, strašno. Rome, znači, Rome stvarno treba da se školuju, onda da se zaposli, da budu kulturni ljudi. I evo ja recimo kad budem imao svoje dete sutra preksutra, će da bude kulturno vaspitno, još da bude školovano, obrazovano, ne ovako da bude prljavo štrokavo, pa molim vas. Kako, evo, znači mene, brate, srce me boli, ali ne mogu nikako da im pomognem, pa ja ne mogu da im dam pamet. A ko je bio Bruce Lee? Bruce Lee? Pa Bruce Lee to u filmu valjda tamo preko televizije, tako da, gledao sam taj film. A? Ti si Bruce Lee? Ja sam Bruce Lee. Ali znaš da biješ? Ne znam. A? Ne znam. Kako si Bruce Lee, znaš da biješ? A? Da bijem? A? Znam. Znaš da biješ? Ono ko Bruce Lee karate. Strašno, ja sam potpuno šokiran. Za moji 24 godine ja ne mogu da verujem da oni tako zapostave svoju decu. Da. Ali ja ne mogu, znači, da im pomognem. Kako? Ja ne mogu, na primjer, ja jedan protiv njih, otkud njama 50 njih. Molim vas, pa nema jednog Roma ili dva u Srbiji, znači... Čekaj, a ti si gledao Bruce Lee film neki? Pa da, gledao sam. Koji? Pa ne znam, stvarno, ja sam gledao one kad ide bez majice, onako, pa ima one pločice i to, taj dečko. Da, ima tako veliku kosu crnu. Tako valjda, tako je to bilo u tom filmu, ali... A ko je jači, Bruce Lee ili Van Damme? Pod njih dvoje se ne zna, ja mislim da su obojica istomerni. Istomerno, a? Da, ja barem tako mislim, pošto vidim, znači Bruce Lee i ovaj drugi, oboje su jači.
Ali što se tiče, znači, fizičke snage, zavisite, tu ne treba, na primjer, ono, ne znam, recimo čovjek sad ono ne može, treba mu snaga i to sve. Ako je čovjek jak, on ume da se bori, razumete? Jasno. Tako da je to. Dobro.